mi suze idu svaki dan, ja zato ne mogu da dođem sebi. Tebi suze idu? Da, ja ne mogu da dođem sebi da sam nošao šta slušam, da gledam šta radim. Svi, ne mogu dođem sebi, razočaran sam u sebe. Bogom ti se kuda. Šta mi svi radimo? Da. Bogom, evo, razočaran sam u sebi. Razočaran. Da. Ti sad meni govoriš da ti ne radiš to namjerno da bi bio isprovociran. Molim? Meni govoriš da ti ne radiš namjerno. Ti normalno, da ne mogu da gledam očima, da ti normalno, da gledam bezumanje. Ti normalno. Ja bih voljela da tebe kamera prati, da te tada prati. Može, nije problem. Voljela bih, ja. Ja bih voljela da se prati. Dobro. Dobro, dobro. I vidim ja i kad joj malo dobaciš i ovo i ono. Ona meni, a ne vidiš kada ona meni, ja? Vidim, naravno i to vidim. Kako prvi da bacio? Ne mogu da gledam očima ti veli. Ti vidiš koju ja mržu imam da hoću da je zakoljem, da bih mogu da je čupam oči. Ti normalno. A kako ti reaguješ sam za sebe? Tako što tražiš Daški Karan da te... Ko je, bre, to kad je bilo, ona mi to rekla, ja, ako ti je neko dono, ja ću da je povrim da je ne bi udario, ako ovdje pomeri mi je, da sam je za u tom smislu njoj rekao. Ti normalno, ja zovem ja Sašku Karan da me brani. Ti vi ljudi normalno. To je bilo to kad je bilo... Ali eto, ja ti kažem, ne kažem da ti mene muvaš. Dole, ja, ne kažem da bude da te muvam. Ne, ali ja ne mora da, to da bude. Ja ću to reći da mi se sviđaš napravno. To će mi sad priča biti. Kad izađem da mi je krivo, da mi se sviđaš. Ja, to ću da pričam. Iskreno, sviđaš mi se, ja bi to palio i to je to. Zauzeti se. Da. Eto, to će mi biti priča istina. To ću da furam do kraja. Ne, ona me tu poče. Da vas čujemo, sa drugari. Ajde, reci šta je. Šta? Ne znam, ne vidim. Pa to je bila svađa, valjda je li juče? Ma da, rasprava, nije svađa i nisam tela za stolom da se raspravljamo, da se ubacuju ljudi okolo, nego sam lepo, ja volim s ljudima oči u oči da popričam lepo i to je to. Stajala sam preko puta njega i rekla mu šta mislim i on i meni rekao šta misli i to je to. Ne, ona je pričala, ispalo kao da ja nju muvam nešto, tako i onda sam je rekao da, to sam naravno ironično je rekao. Ne, to je ispalo tako, nisam ja to rekla. To što se tiče, ona misli da ja pravim ljubomornu maco, ja ušte bežimo od devojke. Praviš kako, da svaki put kad napušavaš tu ti priđaš meni, grliš me i neko djevo. Daj, nemoj da lupetaš, da to radimo zbog nje. To vi radite, to rade devojke zbog, one hoće nju da prave ljubomorno, a ne ja, ne ja. Nemo, majke mi, a što bilo tako? Da, zato sklanjam tvoju ruku sa mene, zato što nju vas ću da rupetam. Nema potrebe nju, sve me nju da pravim ljubomorno, ja bežim od devojke. Ja bežim od devojke, nemoj... Znači, ono što sam rekao, to je istina živa. U nekim trenutcima dođe mi da, znači, to je samo žargonski rečeno, dođe mi da iskopam oči, znači, to samo se tako kaže, naravno da ne mislim to stvarno da uradim. Eto, to je to. Rešenje je da se ti i maca pomirite. Ne. Ne, po meni je rešenje da se njih dvoje kuliraju, ali... Po meni je rešenje da ovaj Sara nju upozna s Burazerom, pošto je toliko voli, pa neki bude maca Snajka. Aha. Saro, šta kažeš na to? Pa ništa, ja sam njemu rekla tada sve što sam mislila. To je ispalo tako kao da sam ja rekla da on mene muva. Nisam rekla da on mene muva, ja sam rekla da on meni tako priđe, pa kao, gde si carice, šta radiš, kako si, ovo, ono, pa ja njemu sklonim ruku i to. To ne mora da znači da on mene muva, nego je to samo malo tako, ono... Ne, nego tako, mislim... A šta kažeš na Borin predlog da ti maca bude Snajka? Pa ja mislim da je moj brat zauzet, ali vidjet ćemo kad izađemo, što da ne. Pa šta, kad je maca bila tu, to je kad je on bio tu, rekla mu je ona da je on dobar frajer. On je rekao da je slatka. Nikad se ne zna. Samo što se naravno moj brat ponaša prema ženama kao prema princezama na zrnu graška, a ne kao prema krpama. Tako da, nije sisi, nego čovjek, mislim, uspešan, razumeš, i ima samo pouzdanje i to je to. Šta da radi? Tako da, što ako dvoje ljudi lepo funkcioniše, zašto da ne, mislim, samo nek se ljudi vole. To je moj moto. Pa da, najbolje zna Bora. Molim? Reku, Bora najbolje zna, vidiš kako si dao dobar predlog. Hvala vam, idemo dalje. Šta je najbolje zna? Hvala.